Ludnice. Šta? Znaš koliko ekskluziva je sam dao? Govori mi, bre. A? Nemoj da ti dam ja ekskluzivu sad odavde. Jednu. Govori mi. Govori mi. Ispričaj mi. A rekao sam. Pošto prvo, kad je postavio prvo pitanje, navodilo se kao da smo ti i ja zajedno. Rekao, Miljana i ja nismo zajedno. Miljana i ja imamo normalan, korektan odnos. Ja ne znam da li ću biti ikad sa Miljanom u životu, to sam rekao i njoj i u svakoj razgovoru to kažem. Možda ću biti za 10 dana, možda za 20, možda za 2 mjeseca, možda za mjesec, možda za 3, možda nikad. Zavisi sve od njenog ponašanja, isto tako i od mog. I ja sam veoma težak za muško-ženske odnose i ja sam imao mnogo situacija u kojima sam na neki način bio neispravan, gdje ja osjetim da sam sam sebi težak, ne samo rekao Darko ovako. Znaš, ja imam, rekao, zahtjeve, rekao, velike, znaš. Kažemo, primijetili smo, znaš, da imaš, rekao, vjerujem, rekao, imam i malo sam, nije ni ovo i ono. A rekao, i ona mnogi stvari treba da promijeni. Ne znam, rekao, šta će se izdešavati. Kaže on, da li to ljudi mogu protumačiti? Kao, da ti njoj daješ lažnu nadu, ovo, ono, znaš. A rekao, moguće. Vrlo je moguće da ljudi mogu to protumačiti na taj način, ali ja znam šta i kako ja mislim i kako bi ja volio da se najviše desi. Onda su me pitali, kao znaš, pa kao jesu uvidio to da je ona protiv svih išla kad si ti u pitanju protiv novog odnosa ovog, rekao jesam. Ja rekao ne sumnjam u njenu ljubav. Mene rekao samo zanima normalan odnos i zdravlje s njom. Rekao ja ne vjerujem da to može biti, iskreno. Nemam vjeru. Rekao do sad sam svaki put govorio da vjerujem i da sam siguran da će se neke stvari promijeniti to, a rekao ovaj put ću govoriti, rekao da ne vjerujem, rekao pošto stvarno ne vjerujem. A rekao u životu kad sam imao najmanja očekivanja, najljepše stvari su mi se desile. Tako je generalno za sve. Kad god ti očekuješ nešto i kad vjeruješ u nešto da će biti 100%, e tad onda se ne desi. A ja sam rekao do sad svaki put u prethodne 3 godine vjerovao, slušaj me, gledaj noć kad pričam, šta muliš dole? A rekao ja sam do sad svaki put vjerovao i razumiješ, rekao ovaj put nemam. A rekao, vjerujem da ga nema ni ona u mene. Kaže on, znaš, ti si bio s ovom, ovo, ono, znaš, šaros, jes da si bio slobodan i to. A rekao, jeste, slažem se i to, ali rekao, to nema veze nikakve. A onda me pitao za, da li ima nešto kao, da li bi nešto poručio sad u ovom momentu tvojoj porodici, tačnije Kulićima, ovo, ono. Rekao sam, nemam ništa da im poručim, uopšte ne želim tim stvarima nešto da se bakćem. Želim im sve najbolje da gledaju sebe, njihovo zdravlje, njihov život, da se ne sikiraju u tom fazonu. I to je to, razumiješ? Onda... Da, rekao sam, nervira me kod tebe. Da, pitao me to ispod pokrivača nešto, rekao ništa, rekao mi se izagrlimo i ona mene i ja nju i rekao mi smo, jesmo i bliski, imamo super odnos i to sve, a rekao mi nemamo, nismo ni zajedno, to kaže jel se niste poljubili u radiju, rekao nismo stvarno, ne znam otkud to, jel tebe pitao za radiju? Da. Pa što je, što si ti rekla? Za radio? Za radio smo, da smo se u radiju poljubili ti. Ne. Ja sam rekao, nismo se uopšte poljubili, rekao samo u kombiju, rekao sinoć, kad smo išli, rekao ona mene tu poljubila, bila tu i rekao ovdje, razumiješ, kako je bilo, ovdje. A rekao, i to je to, rekao, znaš. Da, i kaže, kako gledaju, kako misliš da gledaju na vaš odnos, da, ovo sam rekao. Kako misliš da gledaju vaš odnos Nevena, Irma, to, rekao, ne znam, rekao, Nevena mi sinoć podjebavala kad sam završio sa nastupom i to. A rekao, a nije to ni bitno. Znaš, kažem šta ti je govorila, onda ja ispričam šta je govorila. A rekao, vidi, mogu se, rekao, one čuditi sve to. Da, kao da šta misliš da li se Nevena čudi opet otkud da si ti pored nje izabrao Miljanu, pored nje je takva kakva, izabrao Miljanu takva kakva, znaš da sam se odlučio na to. Rekao, nisam ja izabrao ništa, rekao, ja sam s Miljanom u normalnom i korektnom odnosu. A rekao, slušajte, rekao, jedna stvar morate biti svjesni i vi, rekao, i gledalci na podu. Rekao, kakve god stvari da smo ja i Miljana doživili i loše i katastrofalne i nenormalne i sve. Rekao, ovdje sad od ovih svih ljudi u ovoj kući, ne daj Bože da se radi u mom životu i da treba ruka da se da. Rekao, jedina bi Miljana dala, rekao. Kažem, on sviđam se što tako gledaš dubinski na odnos s nekim. Rekao, naravno gledam na dubinski, ali to ne znači da ja želim da obećavam neki stvar da će biti 100%. Rekao, sve zavisi od mog i njenog ponašanja. Rekao, ja sam i njoj rekao, ako ona i ja uđemo ponovo i odnosi to, ja ne želim da se razdvajamo od nje.
Rekao, ona je meni večeras me rekao, nešto pričala, zola, ja ne znam, imam gdje da se vratim, ovu onu. Ja sam rekao, ne treba razmišljati o tom, ona će uvijek imati gdje da se vratim. Moja majka će prva biti ta koja će mene podržati u svemu. Uostalom, ne mora me ni podržati, ne, ja sam takav kakav sam. I koju neće biti ništa problem ako vidi da sam ja srećan i da smo ona i ja srećni. A ako roditelj vidi da nisi srećan, isto tako i tvoj. Oni kad bi vidjeli mene i tebe da smo srećni, da smo normalni, srećni zajedno i to, pa naravno da, šta bi rekli, sigurno, ne bi rekli Miljana, nisam više ćerka, razumiješ? Šta te pričam ja? Da, kaže kako ljudi gledaju, da, i ovo sam rekao. To ljudi, rekao, što možda ovako sad gledaju na mene da sam možda nenormalan, lud, ovo ono. Neko on, rekao, budu ovdje 7 mjeseci koliko sam ja ovdje i nekim se sve izdešava ovo što se meni izdešavalo. Pa da ih ja onda pitam kakav bi odnos imao sa kim, kako brade, šta brade, kako. Pa kaže, to se može shvatiti da ti sad igraš neku igru, neko nek se shvati kako hoće. Ja opet stojim iza svojih riječi, Miljana ako bude normalna i ako bude fair i korektna prema meni, ja nikakav problem neću imati i sa zadovoljstvom ću ući s njom u odnosu. A ako ona bude glumila neku glumcu i pričala neke gluposti i pokušavala da se vraća na neke stare dane i prošlost i da me provocira kao što me sad pokušava isprovocirati za Denise, za Nevenu, nemoj se smijati, za Denise, za Nevenu i za Irmu, te reko stvar neće prolaziti. Razumiješ? Jer ti možda jesi Miljana Kulić, ali ja sam Lazar Čolić, Zola. Zola. Razumiješ? Nisam to rekao u intervju, to tebi sad kažem, spadam se. Rekao sam da, nas dvoje ne možemo jedno drugo da ignorišemo. Mi možemo ili voditi rat, ili imati normalan odnos, ili imati ljubav, ljubav. Kod nas nema, rekao, ignorisanja. Sad imamo, rekao, normalan odnos. Nadamo se da će biti jednog dana ljubavni i da ćemo moći normalno funkcionisati. A ja mogu i rat da vodim. Ali nadam se da neće doći do toga. Jer nema potrebe za tim. Ima li ti šta nejasno? Sad što sam ti ispričao, ovo je uglavnom ono što... Komentar što sam imao i gruju i to, ali to je nebitno. Ima li šta nejasno sad u ovom momentu? Ima li nešto da te povrijedilo u mom izlaganju? Sad reci li za uvijek čuti da to odmah objasnim i da odmah razriješimo? Ne, ne, ne. Znači, uvijek smo imali problem prije. Što ti neke stvari kad čuješ od mene, začutiš pa mi ih posle nabiješ na nos. Odmah sad reci, ako ima nešto da ti je sumnjivo, da ti mrvicu smrdi, da ti je mrvicu nejasno, odmah da razriješimo. Ne, sve mi jasno. Sigurno? Da. Šta ti je? Sve? Sve, apsolutno. Jesam sve dobro rekao? I šta to Google. Ima li nešto da te malo povrijedilo da ti pojasni? Ne. Pa što onda iz mog Google-a? Pa ti si rekao onako kako ti misliš. A kako, šta, jel ima nešto što ti drugačije možda misliš? Ma jok. Pa da reci iskreno. Ma ne razmišljam uopšte o tome. Razmišljam o drugim stvarima. O bebići? Ne. O drugim stvarima razmišljam. A što ne budeš otvorena prema meni iskrena? Razmišljam o drugim stvarima. A de, nemoj to raditi, budi iskrena i otvorena prema meni. Šta ti je nejasno? Sve mi je jasno. A šta ti je nejasno? Šta? Sve mi je jasno. A šta sam... Rekao sam onako kako jest, Miljana. Pa sve se... Neću da lažim, možda pričam iskreno. Sve se rekao lepo, da. A što plačeš onda? Što? Koga si svjetla, bebice, šta? Aha. Prekuće što ste imali onaj odnos kad ste skakali jedno po drugom. Čega si svjetla? Dok god ne budeš iskrena, imam pravo da te postavljam ovako. Odnosa, dobro. Šta te povrijedilo što sam rekao? Reci. Ništa. Reci šta te povrijedilo. Ma ništa, bre. Reci šta te povrijedilo. Ma ja ti kažem ništa. A šta sam rekao? Pa šta te, onda zbog čega su otkrenile suze? Ma onako. A reci mi, čovječe, budi iskrena. Pa nedostaje mi Željko i Boranica. Nije, budi iskrena. Pa ozbiljno. Dobro, to je normalno da te nedostaje, budi iskrena. Evo najiskrenija. A nisi zbog toga, zbog čega su otkrenile suze kad sam sad ovo pričao? Šta sam to rekao? Aj reci da to objasnim, jer tvoj sad ugao je sigurno najgori mogući. A ja znam da ništa nisam loše rekao i ništa nisam rekao što može biti loše po tebe. Zato hoću da to objasnim, da ti pojasnim. Vjerovatno u nekim stvarima se ti ja ne razumijem. Šta ti je bilo ono, ili nešto desetog se nečeg sjetilo? Ajmo otvoreno pričati, nismo nikad uvijek smo zataškavali neke stvari. Kad ti god nešto smetalo, nikad ne kažeš odmah, nek poslije nabiješ na nos nekad. Nema potrebe, meni bilo šta da smeta.
U našem druženju. Dobro, ali okej, okay, imaš pravo da kažeš šta ti je nelogično. U našem druženju mi je sve logično. Ali šta ti je nelogično to što sam rekao? Ma sve logično. A šta je, zbog čega su odreagovala tako? Kako? Pa to što si pustila suze. Ma ja sam zamišljena nešto. Jel ti toliko fali... Šta? Pa ne znam šta. Pitam te. Šta je li mi fali? Pa ne znam šta je, ćeš, jel smišljaš razlog da pa, kažeš... Pa kaži mi šta je li fali. Čega su krenile suze? Ja ću da ti odgovorim, ti me pitao mi fali šta, ja ću da ti odgovorim. Pa ne znam, možda momak sa kojim si bila sad trenutno nije tu, bo ne znam. Možda. Šta mi pada na pamet? Pa možda. Sve je moguće. Pa što se družiš onda sa mnom? Pa... Što su normalno moj nas pa ti mi ne smetaš. Znam, ali nema logike. To je kao da meni sad fali, ne znam, nije neko drugi, pa da puštam suzu zbog toga. Ne fali mi. Pa što onda govoriš moguće, što lažeš? Ja znam za reality sve i kako funkcioniš ovde i da je ovo đavoljska robota što se tiče ljubavnih odnosa. Miljo, Miljo, u normalce Miljo. Ja sam normalna. Jes. Ali zbog čega spustila suzu? Ne znam. Šta je te to, je li te nešto povijelo? Ma ništa. O čemu razmišljaš, reci mi, jebo te ne mogu izvlačiti riječ iz tebe. Budi iskrena, da je najgore, reci. Ma ni o čemu. Pa što onda, što plaćeš, što si luda, nenormalna, bolesna? Luda, ne. Šta je problem? Bolesna sam. Od čega, šta te boli? Pa, psihički sam bolesna. A šta ti to, o čemu razmišljaš? Njuta. Namjerno ti to govorim da mi kažeš zbog čega, šta možeš, šta, zbog čega si odreagovala tako. Jel? Nije zbog čega, šta ti je? A što čutiš i muljaš nešto i lažiš? Ne muljam ništa, ne lažem ništa. Ništa ne petljam, čutim i to je to.